penzionera Smederevske Palanke, da odamo poštu stradalim u nepravednoj i zločinačkoj NATO agresiji na našu zemlju i da se odužimo makar na ovaj način nevinim žrtvama koje su pale za slobodu ovoga naroda i ove zemlje. Grehota i sramota da ovaj dan ovako izgleda ovde u ovoj sredini kod nas. Da nema predstavnika vlasti, da nema predstavnika oni koji su ratovali i započinjali rat i zagovarali rat ovaj, na ovim prostorima i uopšte i da to bude njihov odgovor na sve ovo. Danas se, nadam se, u celoj Srbiji na ovaj dan i na ovakvim obeležjima izlazi sa poštovanjem i sa pozivom tih ljudi koji su izgubili svoju decu i svoje najmilije u odbrani otadžbine, a ovoga puta je to žalosno i za svaku osudu. Ja sam lični učesnik ovog rata, bio sam svedok tih stradanja, bio sam svedok i organizovao pogrebe za tu mladu decu koja su stradala u ratu. Nekoliko je njih u Palanci, u Velikoj Plani stradalo po službenoj dužnosti kao vojni starešina za vreme rata, jedan, naravno, rezervni vojni starešina, ali na položaju koji sam imao sam najneprijatniju dužnost u životu da odem sa depešom kod ljudi da ih obavestim da im je najmilije nastradalo i da organizujemo tu dostojanstvene sahrane. A da se to tako brzo zaboravi kao što se to učinilo ovoga puta i za ovo kratko vreme, ja ne znam da li ima naroda koji tako poštuje sebe i svoju naciju i svoje oslobođenje od zločina i od zločinstva koje je učinjeno prema njemu. Neka je slava ipak i hvala i tim roditeljima koji su rodili tu decu i koji su bili heroji u ratu, neka je slava i hvala tim poginulim borcima za slobodu ovoga naroda. Mi ćemo ih uvek poštovati, uvek ćemo ih se sećati, jer mi smo tako vaspitani i naša generacija neće nikada da bude generacija onih koji izdaje ideale svoje zemlje.